Slobodane, najviše slobodnog vremena provodiš uz laptop? Pa, kako kad provedem, ali uveče, uglavnom uveče provodim vreme uz laptop. Jesi sam naučio da radiš na internetu? Da. Šta najviše koristiš na internetu? Više koristim da gledam preko Google sve recepte što mogu da iskoristim i uglavnom gledam tako i neke filmove, serije i... Imate dobar internet ovde? Da. U kući? Da. Da li imaš društvene mreže? Preko laptopa trenutno nemam, ali imam društvene mreže preko telefona. I šta najviše voliš? Facebook, Instagram, šta? Sve. Ali ja, najviše? A najviše... preko Face-a. Imaš puno prijatelja na Face-u? Da. Šta najčešće radiš na Facebooku? Se dopisuješ? Pa, uglavnom. Uglavnom se više dopisujem i čujem se preko videa kamera i tako. To ti služi da imaš kontakt sa prijateljima? Da. Da li ti to znači ovdje kada si trenutno sam? Da, mnogo. Da li ideš u Kikindu? Pa, sad sam bio skorije vrijeme, ali sam se ubrzo i vratio. Da li si zavoleo Veliko Gradište? Jesam, ne mogu da kažem. Jeste da mi u početku bilo teško, ali baš sam ga zavoleo. Slobodane, da li imaš roditelje? Roditelje trenutno baš nemam. Dobro. Kod koga ideš u Kikindu? Pa uglavnom odem u Kikindu da posetim svoje mesto. Imaš li familiju tamo? Ne. Ali mislim, imam trenutno. Imam brata, ali ne znam se, uglavnom roditelji ko su. Dobro. Dakle, Gradište si zavoleo i voleo bi da nastavi život u budućnosti ovdje. Da. Šta najviše voliš u Velikom Gradištu? Najviše što volim u Velikom Gradištu, to je samo svoj posao i... društvo. Radiš na Srebrnom jezeru? Da. Da li ti se dopada Srebrno jezero? Da. Da li ideš leti van posla? Van posla ne, ali smo imali recimo tako sa strane išao sam da radim na brod. To je van firme. To je nešto dopunski, tako? Da. Dobro. Imaš li nekog najboljeg druga, drugaricu? Imam. Imam najbolje prijatelje, najbolje drugarica, ali trenutno sam sad sa najboljim prijateljima koji su tu uvek da mi pomognu u bilo čemu šta god da mi treba. To je jako lepo. Jesi srećen kad si sa njima? Da. A reci mi sa ovde ljudima u kući, da li imaš dobre odnose? Da, imam. Sa kim si najbliži? Pa sa svakim, mislim, ja po kući baš i gledam da sa svima budem, trenutno. Imaš li puno slobodnog vremena? Za sada da, sad kad budem počeo u martu da počnem da radim, onda jeste da će biti slobodnih dana, ali tamo negde u mesecu jul, avgust, nećemo imati tih slobodnih dana, tako da, jel, tad već ima gužve i mnogo se radi. Slobodane, reci mi, da li bi voleo da pronađeš neku devojku i da se oženiš, da zasnuješ porodicu? Da. Gde je to cilj i želja? Da. Da li bi voleo da imaš svoju decu? Da, želja mi. I da li bi tvoja deca bila u mnogo boljoj poziciji nego što si ti danas? Da. Pretpostavljam da bi se trudio da im pružiš sve. Svakako. Sve ono što ti nisi imao. Da. Trenutno, baš to. Voleo bi da imaš više dece? Pa ne, baš više. Mislim, jedno, dvoje, sasvim dovoljno.